Dobar dan i dobrodošli u Šmizline favorite. Like, subscribe i sve ostalo što youtuberi traže na svojim kanalima. Danas pričam o šminci i kozmetici koju sam voljela da koristim tokom jula, avgusta i septembra 2016. godine. Počet ću od nečega što sam koristila na moru. Jedna stvar je Aloe Vera Essie Gel koji služi da smiri kožu, da smanji neke upalne procese. Ovo mi je bilo odlično nakon sunčanja. Zapravo ja sam počela da ga koristim tako što sam prije par meseci prvi put u životu sa svoje 32 godine otišla kod kozmetičara da mi probuši par onih grizića i onda da bih ubrzala zarastanje tih ranica koje su ostale, koristila sam ovaj gel. Odličan je. Trebalo bi da je hipoalergen, da odgovara svim tipovima kože, tako da ima moju preporuku. Druga stvar koju sam koristila jeste ulje lavande, proizvođač je Herb Oils. Ovo ulje se koristi tako što se 2 ili 3 kapi stave u proizvod koji nanosite na telo. Odličan je, odnosno namenjen je, ajde da kažem, nakon sunčanja, kod nekih opekotina i tako, ne bi trebalo nerazložen da se koristi. I ja sam ovaj primjerak dobila, ali mislim da može da se kupi u onoj prodavnici maslina ili tako nešto, prodavnica zdrave hrane, ili eventualno da potražite na netu Herb Oils gde ima. Nega kože, da. Kada sam se vratila sa mora, kožu mi je spasilo eucerinovo mleko za telo. U pitanju je komplet repair sa 5% ureje. Znam da nešto hoću da napomenem. Koji ima suvu kožu sad za jesenji i zimski period, savršena stvar, skoro sam ga potrošila. U MTC-ima sam pričala o Vitex šamponu i spreju za kosu. Proizvodi su sa arganovim uljem. Znači, ova dva proizvoda sam potrošila, a kad snimam MTC da snimim i favorite. Maska mi je pri kraju. Meni se dopada, moja kosa, već 100 puta sam pričala, nije farbana, nisam nikad radila ništa specijalno sa njom, ali ja se jako često feniram, jako često peglam kosu, uvijam je, tako da ovi su proizvodi namenjeni suvoj kosi i mislim da bi mogli da pomognu svakome. Evo, pogledajte kakva mi je kosa. Koristim ovu masku, koristim sad trenutno drugi šampon i dalje koristim arganovo ulje koje sam spomenjala u favoritima. Samo da se setim, ja mislim da je za prvi kvartal. Samo da se vratim. Ovo ulje je odlično. Potrošila sam ga jako brzo zato što sam ga na moru prskala bukvalno 5 puta dnevno i meni je kosa mi je bila savršena i kada sam se vratila sa mora prosto nije bila isušena. Znate i svi kako zna kosa da poludi na moru. Još jedna stvar koju sam nedavno otkrila, sad je mućkam pošto je pri kraju, Vichy micelarna voda za skidanje šminke, ja sam oduševljena. Znači ja sam pre neki dan probala Vichy-evu kremu novu. Ostavit ću vam link, ajde, do fotke na Instagramu i baš sam onako iznenađena pozitivno koliko mi Vichy-evi proizvodi odgovaraju kada je negalica u pitanju. Da li sam ja sad u nekoj fazi ili prosto ove kreme i proizvodi imaju nešto što meni treba, ne znam. Ono što sam svakako voljela da koristim u prethodne 3 meseca jeste, ja pretpostavljam da se čita Bokasi. Ovo je lagana dnevna krema i ovo je serum. Ako pratite blogove, YouTube kanale, sigurno ste čuli, to jest pročitali gomilu hvalospeva za ovaj serum i ja pridružujem se, jel? Planiram da pišem o ove dve stvarčice, ali serum me je potpuno oborio sa nogu i mnogo mi lepo hidriraju kožu. Prosto kreme su lagane, znači jedno i drugo i serum i krema su lagani. Koristila sam ih tako što ujutru koristim samo kremu, uveče nakon skidanja šminke stavim serum pa stavim kremu, prosto volim kao noći da imam tu neku jaču malo negu. I koža je hidrirana, ja zadovoljna, meni je to najvažnije. Još jedna stvar koja se tiče nege jeste ovo je, mislim, Mandarin Lip Butter. Grčki brend, može se dobro kupiti i po Evropi, mislim da ga nema u Srbiji. Koristila ga na moru, skoro ga potrošila, odlična stvar, nisam ga spomenula, pa eto. Još jedna stvar, prosto ne znam da li da je svrstam u preparativu ili dekorativu, Dior Poison Girl, fenomenalan parfem. Znači kada pomirišete ovaj parfem onako na papiriću, ništa specijalno, prosto ovo je parfem koji mora da se proba na koži i da vidite da li vam stoji ili ne. Meni neverovatno dobro stoji, gomila ljudi mi je hvalila koji ti je to parfem, ti kada prođeš sve miriše i tako. Jedna fantastična stvar koju sam probala zahvaljujući Tanji Medić, pošto mi je poslala neki paketić, jeste Too Faced Hangover
ovo je primer, baza za šminku. I ovo je kao replenishing face primer, ima ne znam kokosovu vodu i šta ja znam. Ova baza neverovatno hidrira kožu i verujem da ću je kupiti u full size pakovanju, tako da Tanja Medić hvala ti za to i hvala ti za Dose of Colors. Ovo je, zove se Kiss on Fire. Ne, Kiss off Fire, ja se izvinjavam. Ovo je tečni mat ruž, ja ništa slično nisam probala. Znači, ja volim tečne mat ruževe, da se vidi, evo ovako. Znači, pogledajte tu pigmentaciju. On se toliko lepo osuši. Uopšte, onako, znam, velvet i mat, onako. Znači, usne su mat, ali izgledaju onako mekano. I stvarno, mislim, to je zaista jedini opis ovog karmina. Drugi karmin, ja nisam mogla da se odlučim koji ću karmin da stavim u favorite, pa sam odlučila da stavim sva tri koja sam mnogo voljela da koristim. Jeste Sephorin Lip Stain. Možete da vidite da su u pitanju slične nijanse. Sephora Lip Stain, moje nijanse, ja mislim nešto strawberry, recimo, 0,3. Pa evo, ko želi da traži, znači gore je Dose of Colors, dole je Sephora Strawberry i treći omiljeni karmin u proteklom periodu jeste Laza Lips, ne biste verovali. Nijansa je Perfect Red. Ovako, ovaj karmin je, kao što vidite, klasičan kremasti karmin koji onako naginje nekako ka mat finišu. Znači, nema ni onaj kremasti finiš, nema ni mat finiš. Nijansa je po meni savršena. Nije onako crvena, ona vrištića crvena, više je malinasto crvena. Meni se dopada, trenutno ga imam na usnama. Imam čak i oni drugi Laza Lips Nude, kako se već zove. Njega nosim u prethodnom videu, eto pa možete da uporedite. Ja sam nešto onako odustala od tih nude karmina, ali čarobno. Ali zadovoljna sam u prethodnom periodu. Jedini nude karmin koji sam koristila jeste Laza Lips. Dalje, ono što sam volela jeste Sephorin, ovo je novi High Coverage Concealer. Košta 1790 dinara, vredan apsolutno svakog dinara koji ste dali za njega. Zato što odlično prekriva, zato što se nigde ne uvlači, izdrži ceo dan i može da parira mnogim skupljim korektorima. Maskara Roller Lash. Dakle, ja sad ne znam koliko će to da se vidi. Ovo je zakrivljena četkica je u pitanju. Gumena je onako, sad da li se vidi ne znam. Ja sam se klela u Too Faced of Better Than Sex, to jest u Too Faced-ovu Better Than Sex maskaru. Probala sam ovu i oduševljena sam. I još jedna stvar koja me je potpuno kupila od Benefita jeste K-Brow. Ovo je gel. Cream Gel Brow, yeah, pogodila sam. Dakle, gel za popunjavanje obrva, moja nijansa je broj 3. Izgleda ovako. Ja zaista ne znam da li je išta ovde u fokusu. Dobro, nije. Koristi se tako što se četkica ova zakrivljena stavi na poklapac i popune se obrve. Ne znam koliko se vidi, ja trenutno ovo imam na obrvama, malo je svetlija nijansa od moje kose. Ja znam da su sada u trendu tamnije obrve, ali ja prosto volim. Ovo mi je nekako prirodan izgled i nije mi previše napadno, jako sam zadovoljna i ne znam kako sam popunjavala obrve pre nego što sam imala K-Brow. I to je to za... Ja kada bih uspela da snimim video, a da me niko ne prekida, to bi bilo čudo. U svakom slučaju... Moram prvo da idem da piškem kad će ići. Dobro. Tako. Pišite mi šta ste probali od ovih proizvoda, da li delite moje mišljenje, da li vam se nešto sviđa ili mislite da je totalni promašaj. Mama priča nešto u kameru. I to je to. I pišite mi šta biste volili da gledate i da čitate u nekom narednom periodu. Ćao! Češ da kažeš ćao? Ajde, ali dođi ovde da se vidiš. Nije fora da vičeš odatle, dođi. Dođi ovde da se vidiš, dođi, popni se, dođi. Kaži ćao. Ćao! Ćao! Ajde, idi. Jedna je ovo, to jest za kvartalnu, koji je ovo treći kvartal? Jel mogu da... Nešto snimam, ljubavi. Da, Mila spava. Mila spava, samo sekund. Znači, ja nemam pojma šta sam sve ispričala i šta sam sve uspela